Stefane, evo tebe ponovo posle neke, mogu kažem slobodno kraće pauze? Pa kraće, ajde, može i nije baš kraće. Pa... Te sezone, znaš ono, mislim da ono... A misliš da ti je treba malo taj odmor i negde da, da smo sam sa sobom se iskristališeš u glavi i da sad kaže da je sad spreman? Pa jeste, iskreno, imao sam dosta onako neki težak period i posle te zadruge, da kažem, pošle sad elita. Nisam mogao, ono, dosta mi je trebalo da se vratim ono, u neki svoj stari mod. I jednostavno mislim da sam samo sad onako spreman i da dosta toga je to sleglo i splasilo, tako da mislim da će biti sve kako treba. Što se tiče tog perioda, ja te neću oko toga nešto pretarano pitati, sve smo negde i upućeni, jasno je. Reci mi, ono što moram da te pitam jeste, slobodan ulaziš? Slobodan. Šta će da bude? Pa, bit će... ono što biti mora. Mislim da, bukvalno. Vidjet ćemo, znaš kako, otvore se za svu vrstu komunikacije, tako da... Šta bude? Potom vidjet ćemo, da. Reci mi, šta sada, evo sada si, eto, kažeš i sam si se u glavi, sam sa sobom, sad si negde i izreli, možda prošao neki period, šta mora da posjeduje ta devojka da bi mogla da, eto... Pa ne znam, ne bi sad da ispadam ja tu kao da nešto, pa se pravim pametan da pametujem, znaš ono, mora da se poklopi energija prvenstveno, znači energija mi je jedna najbitnija od svega, pa potom ona inteligencija, vamo tamo izgled. Dobro, ti si negde svojim učešćem i u ranijim sezonama pokazao da tebi fizički izgled negde nije presudan kod devojke, nego da više je ta neka... Više to energija, više to nešto da se negde poklopimo u tim nekim našim, u tom nekom našem razmišljenju. Prvenstveno, mislim, pričam ti za te devojke sa kojima sam bio u toj beloj kući gde smo komentarisali i imali neke iste slične zaključke, tako da... kažem ti, pre svega energija, to mi je najbitnije. Reci mi, jel su skupljači perija spremni? Naravno, skupljači su. Hoćeš, pucaš na pobede? Pa pucaš, što da ne? Miki Đurečić je uz tebe? Naravno. Mislim, vi se dugo družite, to je poznato. Reci mi, šta ti kaže Osman? Šta ti kaže Kristina? Znaš ono, začuđeni su i oni da sam posle toliko vremena, eto, mislili su da nikad više neću ući tamo, ali jednostavno, eto, na neki način im je i drago, na neki način im je i teško, jer ne znam šta me očekuje tamo. Provocirat će me, znaš, pokušavat će na sve načine da me diskvalifikuje ili ne znam nija šta, ali nadam se da neće. Drži se. Ono što moram da te pitam jeste, pričalo su narod pita, mislim i sam znaš početak elite, naočare, ukradene stvari, pa se pričalo o tome da si se pomirio sa Lukomajčić, to jest da su sklopili neko primire. Mislim, svađa s njim, ne mogu da se posuđim s njim, ali jednostavno, to je malo ispalo bez veze u tom trenutku samo i to je to. To se komentarisalo u kući, jednostavno sam i ja morao to... Jeste, ali ti si negde, naravno. Se ogradim od cijele te priče, jer to je bila jedna laž velika i... Da, pričalo se da ste namerno kao podmetnuli naučare, da se Mensur provocira. Ali ono što je mene zanima jeste taj deo kada si ti izašao u javnost i rekao da valjda je on uzao još neke tvoje stvari bez tvojeg pitanja, da je tu, pa se sećaš priče da je bilo da je on ukrao tvoje stvari, da i tako dalje, tako bliže? Ja sam mu neke stvari dao, neke stvari on... Da ste vi to razrešili na kraju dana? Ma, razrešili smo, verujem, ne razmišljam o tome, ne zanima. Znaš, imam brdo stvari, tako da mi ni to nije, ne znači mi sad nešto specijalno. Taj način je samo bio ružan i to je to, mislim. Vratio dečko naočar, iako mu nisam tražio, tako da sve je to. A reci mi, koga ne bi volao da vidiš unutra? Iskreno? Iskreno, znaš ono. Ma, njao. Ali stvarno ti kažem, najiskrenije ti kažem. Znači ja sam... Stefane, navikli smo da si iskren. Iskren da ti kažem, zato što sam i zaboravio neke... Viš kako me gledaj, to se zove, zaboravio sam neke moje sukube, neke moje, razumeš, stavio sam sve iza sebe, ovo je nova sezona, ulazimo... Ulazim s belom zastavicom. Znaš, pa bukvalno, ono, ulazim više da se... Hoćeš, to me je zanimalo, to sam da te pitam, hoćeš biti aktivniji za crnim stolom više kao komentator, jer si se negde u zadruzi, pet ako se ne varam, dosta istakao u tome. Jesam, da, prijelo mi je to sve. Zavolili su te negde ljudi, tako, tako. Prijelo mi je to sve, da iznosim svoje mišljenje, do tada sam bio negde u ljubavnim odnosima gde nisam mogao da istaknem svoje mišljenje za druge situacije, nego su pričali o mojim situacijama, nažalost, ali nadam se da će tako biti i u ovoj sezoni i da je, naravno, neću imati dlake na jeziku za bilo šta se dešava. Mi ti želimo svakako svu sreću i gledamo te. Hvala ti puno.